Dobar dan ljudi od The King Dakar, dobrodošli u epizodu broj 7 u Minecraftu za početnike. Ovako, mi smo počeli u 6. epizode da pravimo ovo. Evo, sad smo to završili. Tu farmu, njivu, šta je već. Sad ćemo da... Završili smo sa pšenicom. Sad ćemo da sadimo šargarepe i krompir. Ok. Ovako, prvi ćemo krompir. Ja bi radije prvo krompir. Kad to potrošimo, onda ćemo šargare. Ne, neću da jedem, šta ti je. Ovako. Mislim da će to biti samo još jedan. Neće. Ne veze. Ovako. Fali tu još. Ali nema sad veze. Nastavit ćemo sa šargarepama. Ovo ćemo da skačemo. Evo ga. Nećemo tu tako da bude. Samo ćemo ovdje imati njivu. Evo ga. Gotovo je sad to. Ćemo malo čekati da se to završi. Da izraste. Ovako. Ok. Idemo sad. Vidimo kako su nam ovi ovdje. Idemo malo ih nahranimo sa pšenicom. Nama pšenica neće trebati. Mislim, da šta, treba će nam za hleb, ako hoćemo da napravimo. Ali najviše nam treba za razmnožavanje ovih ovaca i... Dobro, ovace. Jebimo, gdje ste krenuli? Govna jedna. Ja ću ovo ubiti svako. Mislim. Ok. Ćemo uzeti ovako. Ajde. Dođite vamo, dođite. Svi me prate, vidite kako me prate. Ovo izgleda za ovce. Ovo izgleda samo za ovce. Vidite? Vidite ove male? Sad smo ih razmnožili. Njih ne možemo da sečemo. Sad ćemo vidjeti kako me prate kad imam nešto drugo. Luci, ne znam zašto me svinja ne prate sad. Da vidimo možda. Uzmemo šargarepe, da uzmemo. Prvo sa šargarepama. Možda će nam to htjeti svinje. Pogledajte. Evo. Svinje, svinje, svinje. Dođite mi svinje. Aha, parite se, samo se parite. Ajde. Pogledajte ovo. Samo dobijem nove svinje, ali to dobro. I onda ih kasnije ubijem. Ajde, što ćete još? Što još? Hoćete. Ajmo, dođite. Ajde. Valite me. Ok, nema se. Hleb kada okrenem. Ko me onda prati? Onda me niko ne prati. Kad ćem porasti od maka? Ok, to je sad bilo to. Za sad ne znam šta ćemo sad radimo.
Šta mi treba još? Ne. Šta će mi trebati, a ljudi? Idemo da istražujemo. Ili da napravimo nešto. Baš me zanima šta bi se mogli da radimo. Samo treba čekati. Nema ništa se radi dok ovako čekate. Možda prvo da ih nahranim. Pa će možda porasti onda. Dođite sinje. Skrinci, gde skrinci? Ajde. Aha. Evo ga, ajde. S kime hoćete se parite? Ajde ljudi. S kime? Ajde ti. Jebem ti. Dođite ovamo. Dođi, šta staje, stani tamo klinci. Le. Ko će se pari s njim, ha? Vas dvoje, ha? Ćete vas dvoje. Niko. Neka. Nema veze. Ajmo sad idemo ovo malo istražujemo dok njima poraste vuna, dok nam poraste ono tamo. Pšenica i to. Ovo sam namjerno ako postoji da se moći orijentišem kad se vraćam kući. Ima tamo gore, hoće vidim što ima tamo. Nema ništa tamo. Što je ovo? Šta sam sad da kažem? Evo ćemo se poprimo tamo negdje gore. Malo da istražujemo, to sam uvek hvala da istražujem, tako te velike planine. Idemo mi gore. Ljebe ćemo da ubijemo. Valjda ćemo na nešto ne ići. Šta vi mislite? Jorgovan. Eno ga Jorgovan. Nećemo moći da ima to. Šta je ovo? Božur. Ovo je Božur. Upravo sam, jeste. Šta ćemo da s njim dobiti? Roze. Roze pigment. Treba će nam i žute pigment. Maslačak žuto. Ovo je ruže, crveno. Jest. Evo je orgon. Magenta. A ovo kako se zove? Svetlo sivo. Roze pigment, pardon. Svetlo sivo. Šta mi je? Okej.
iđe me. Ovo će mi trebati, ovo će bojimo ove vune, da napravim tepihe, onda, evo trska, šećerna trska, to može se saditi samo pored ovog, samo pored vode, samo, znači nije drugi, samo pored vode, idemo malo, mogli bi i grude da napravimo malo neku sneška. Znaš, sneška, možemo da napravimo sneška. Mada, šta nešto mi se sneško ne dopada jer on ubrzo nestane. Ok, ja sam malo da putova, išao sam odande su ne promjene. Šta je ovo? To nisam ja sekao, to samo da znate nisam ja sekao. Tamo idemo. To će malo potrati, tako da sedite i slušajte muziku neko nešto. Već je radite. Ne, bolje ne, nećemo. Ne bi ja baš to sad. Idemo mi nazad. Kuću. Kuća, kućica. Koliko sam ja potrošio uglja na te baklje. Dobro, bar vidim noću. Vidite i vi noću što ja radim. Vidimo gdje hodamo. Tako, to preporučujem isto da uradite. Kad će više porasti ova zlaka? Idemo sad tamo da vidimo da li nešto od onoga poraslo. Očigledno nije. Šta ćemo sad radimo? Po mene sam malo dosadno. Možda napravimo neki rudnik, nešto. Ne, zamak. Zamak ćemo da napravimo na ovome. Znači na ovome. Ili još možda koju farmu ili tako nešto. Ajde još farmi ćemo da napravimo, da imamo mi tu farmu životinja, onda ćemo napraviti s onim tamo isto. Hajde sad. Sad ćemo mi to da uradimo. Ja ću isto ovako da napravim tamo u produžetku, tamo ću napravim tamo i evo dolazim za 2-3 minute. Za sekund vama, meni 10 minuta, 15, evo sad ću doći. Dobro ljudi, evo nas opet, došli smo natrag. I evo, šta smo radili? Dodao sam ovo, ove kokoške su tamo bile i bili su tamo, ne, ovamo, tamo su bile i krave. Ove ovdje sam razdvojio, skontao sam da njima treba sve, porasle ove, da bi oni porasli treba im ova trava, da bi ovima porasla vuna, njima treba isto trava. Njih još nisam razmnožavao, njima, mislim da ne treba njima trava. I tako, to sam sve sad završio. Onda, to je to što sam uradio za sad. Trebalo mi je sat i po da sve njih uvedem ovamo, da ih razdvojim, da stavim tu travu. Ok. Kako sada ovo uspjelo? Ja mogu je preletem. Pa da. Ne, su oni to prošli kroz... Ok, ovdje neće biti ograda, tu će biti nešto drugo. Nema šanse da bude tu ograda jer neće da idu po kući. Dobro, znači ne strijeljate ogradu tu. To je to. Ti crkni. Sad ću ja poubijati sad. Se ne patim kasnije s njima. Ovako. Crkni. Klinjac. Malo klinjac.